Dal sugar go čekam na dođe. Jo! Pa ima, znaš šta ću napravim od njega? Kašicu ima da napravim od njega. Samo da dođe. Dobro, ne, cukibe, pa nije, ne znam šta urade, možda pouka peše s dima. Pusti ga u te godine, ti se pa ponašaš koda, ne znam šta urade. Ajde, molim te. I koda si neka svetica, sveti cuki. Pa tebi ceo život sve nešto dobro! Kako može ti bude dobro? Vidi za nam se porodica, nas para me propušio! Propušio cigare, da se skoro skupila sama. Gde ste me tada, mislim? Tu si! Tu si, sinema! Sedi! Tu! Ispred mene, u oči da me gledaš! Sedi! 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 Ne zemaj oko, gledaj u mene! Našao sam upaljač i cigare! Da čujem, gospodine! Šta ćeš sad da smisliš? Al smisli nešto! Što pre, dok te ne ubijem na mesto, ja sam te podila, ja ću da te utropi svoje ruke. A broj, majke, to Arsine cigare da umreš ti na Boga. I tako. Nemoj u mene da se kuneš, molim te, nek umre ona. Kako taj Arsane čito je sve njegovo? Kako je sad i cigare njegove? Sad će da se spremiš, sine, mami, da ideš. Idemo kod na kapiju, kod Arsu, da vidimo da debeli reaguj, molim te, uradi nešto. Nikola, ti majka liči na budala. Pa nije majka budala, tamo posao. Ti znaš da majka školova. Najozbiljnije ti kaže majke, ostavio gi kod mene. Ne sme da gi nosi doma od njegove. I kod mene su mu ostavili zato što je najsigurniji. Ja ću da pokušam još jednom da te pitam na normalni način, normalni ton. Molim te, kaži majci otakle ti cigare u torbu! Majke, ma ti slušaš ili me ne slušaš? Ja sam ti rekao što je istina, istina. Kad nije istina, nije istina, sad je istina. Debeli, on mene sve sva pravi na budalu, be. Pa si ti mene rodio, sam ja tebe rodila, be. Debeli, šta ovo, be, šta sam ovo doživjela, Bože? Da ja imam decu narkomani. Pa kako meni to napadne na glavu? E, to nije, to su samo cigare, be, si ti, no. Meki, šta je s tebe? Sad si ti neki doktor, pa zna, dođi da ti dam ja, da ti dam, dođi vamo! Sad će li vidiš ti u socijalno, ima da te zatvoru, nikada ne izađeš!